situacija je tako napeta da čak je počeo rat. Rusija objavila rat Ukrajini. Ukrajina upala u rusku teritoriju, tajno prešla granicu. Rusija ih pobila i Rusija upala na njihovu granicu. Zašto? Da li je Rusija ovdje krivac? Kakva je naša pozicija? To ćemo sve u ovom videu i da saznamo. Dakle ovako, pre nekoliko dana se desio upad ukrajinskih snaga tajno u rusku teritoriju. A ako ne znate, upad nečih drugih strana je objava rata. Oni su se tu sukobili i oni su se povukli, jer ih je Rusija oterala, jer su oni nepravedno ušli. Za one svi koji govore UA Rusija, nemojte da pričate tako, jer ne znate šta su sve Rusi uradili za nas, kakvi su nam oni prijatelji prvenstveno, uvek su nam pomagali, tako da ja iskreno navijam ovdje za njih, ali ajmo da vidimo sve detalje. Putin je objavio, da li ovo znači da je Putin objavio rat u Ukrajini? Zato što je danas, 24. februara, Rusija prešla granicu. Znači, oni su sada prešli granicu. Zašto i dalje na granici sa Ukrajinom imaju više od 120.000 vojnika trenutno? To obuhvata i Krim. Zašto su upravo upali u Donjeck i Lohansk, koji su inače regioni u Ukrajini? Šta se dešava? Sada ću vam to i da vam pojasnim. Znači, ovo su trenutno snimci iz Ukrajine i Rusije. Ovo, inače, da vam kažem, nije tačno. Znači, nikakvog bombardovanja nije tu bilo. Evo ga Putin. Sada, Rusija je zvanično danas objavila rat u Ukrajini. Nije se još uvek pridružio NATO, ali ukoliko se pridruži, tu nastaje treći svetski rat. Verujte mi, jako je blizu. Rusija je konačno objavila rat u Ukrajini, što nisu trebali da rade, i najavila je vojne operacije. Evo da vidite i kako to izgleda. Sada oni su ih i bombardovali, znači Rusi, jer ako ti pređeš granicu, znači oni su nepravedno prešli granicu, ovi su ih oterali, a dvojica su ubijena. Znači, to je nepravedno i Rusija ih sad nagazila, što bismo i mi uradili realno. Ovo su snimci nekih vojnih vežba, ali ne, stvarno, znači kako Rusija ulazi u Ukrajinu. I evo ga sada šta je zapravo zbrka. Sevastopol i Krim je anektiran od Rusije 2014. Međutim, neki, ajde kažemo, protestanti, ruski protestanti, su se ili ukrajinski, mi mislim su ukrajinski, su se ovdje pojavili i rekli su da žele svoju državu. To je Donjeck i Luhansk. Ako ste me dobro čuli prošli put, ja sam rekao da su to regioni. Kao i što je Krim region. Znači, međutim, ne zadovoljno. Ovdje su stavili da je Krim ukrajinski, što nije tačno. Krim je ruski. I ovdje se desio i upad Rusa, jer su Rusi očekivali to. Međutim, Biden je rekao no. I pomoglo je Ukrajini i stavili su tu vojnike. Kina se još nije uključila, ali trebalo bi da. Znači, evo ga. Evo ovdje imamo i tekst. Znači, na februaru 24. ruske snage su počele celu invaziju na Ukrajinu. Oni su sada obnovili kao neki zakon o odbrani, ali kao da će oni da se odbrane. I sad ovdje imamo, ajde kažemo onaj timeline, ako znate šta je to. Marč ili ti mart, to je još pre godinu dana, Rusi su počeli da stavljaju vojnike na granicu sa Ukrajinom. Zašto? NATO je još pre godinu dve počeo da stavlja vojnike, znači
i na Baltik, i na Belorusiju, i na Ukrajinu. I što se nekako nije svidalo Rusima. I u intervju sa jednim NATO korisnikom, sa jednim Amerikancem, on je rekao, jel mi stavljamo našu vojsku na ovaj granicu? Ne. A vi stavljate vašu. I rekao je dobro. I onda je on krećeo da počeo da stavlja vojnike. Decembar 2021. 100.000 vojnika ruskih je postavljeno na granici sa Ukrajinom. Januar 2022. Rusija i NATO i OSCE razgovaraju. I polako i NATO stavlja. Februar 2022. Znači, da se kao oni tu treniraju. Putin je naredio ruskim snagama, da, ovo nije tačno. Ovo već nije tačno da se to desilo. Da je on naredio ruskim snagama da oni naprave ove proteste. Naravno, to nije tačno. Kaže, Zapad traži sankcije Rusima i Rusija danas pokreće invaziju na Ukrajinu. Inače, iznervirali su Ruse. To nikako nisu trebali da rade, ali su to uradili. Sada ću da vam pokažem. Sada. Ako ne znate, ovo je kao neka pukotina. Ovo je Rusija, ovo je Ukrajina. Ovo je Vladimir Zelenski, a ovo je Vladimir Putin. On se gledaju u oči. Zvanično, rat je počeo. Šta će da se desi? Još uvek ne znamo. Danas se desio zvanično konflikt u mestu koje se zove Donbas. I tu su se Ukrajinci povukli. Rusija nije želela da napadne, ako ste gledali moj prvi video. Znači, nemojte da pričate Rusija, oni su nam prijatelji. I ako niste pogledali onaj video, morate da ga pogledate. Šta je fora sad kod da znate za kraj? Rusija nije htjela da objavi rat, ali su ih ovi isprovocirali, uveli im sankcije, ovi su prešli granicu, Ukrajinci, htjeli su da igraju prljavo i onda su ih Rusi nagazili i bombardovali. To je kazna. I oni sad kažu da će oni da se brane, a zapravo su oni agresori, jer su oni prvi prešli granicu. Ako si ti prvi prešli granicu, ti si prvi objavio rat. Znači, u tom sekundu kada su oni prešli granicu, oni su objavili rat. Njihova država je objavila rat. Znači, sad Rusija nije prva. Oni su prvi prešli granicu i oni su prvi objavili rat. Tako da, šta će se dalje desiti, ostanite, naravno, ja ću da izbacujem kad god dođe neka nova informacija. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadamo se da i neće nas napasti. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav, prijatelji.